serijala Zvezde Granda najviše se piše i priča o sitnim čarkama i velikim raspravama u žiriju, ali posebnu pažnju uvek privuku i modne kombinacije naših članica koje često osvanu i na naslovnim stranama. Čini nam se da se zbog toga mnogi utrkuju ko će poneti bolji styling na snimanju, jer svi znamo koliko je vizualni izraz bitan na estradi. A i Viki Miljković o tome posebno vodi računa i pažljivo bira svaku odevnu kombinaciju koju će poneti u najgledanijem šovu. Neko voli ovo. Zato smo za vas odabrali najmoćnije stylinge koje je ponela tokom 15. po redu sezone Zvezda Granda, a o kojima se pisalo mesecima unazad. Za kola, Malboro, Suzuki, Disco.